I pozdrav svima, danas kao što ljudi moji možda vidite snimamo Minecraft preživljavanje. Kao što vidite ja sam ovo bez vas malo završio ovo i naravno pokrio. Pa ja sad ne znam ljudi moji da li da snimim, da sada napravimo krov. Znači sada ne znam, vi mi napišite u komentar šta mi se dešava sa mišem. Od kojeg, znači od čega da pravimo krov. Da pravimo od kamena ili od drveta. Pa mi vi to napišite, u farmu sam isto malo bez vas, kao što vidite i ovo sam. Znači izvinite, nemojte se ljutiti, znači nisam htio da vas maram sa tim, mislim ne da znači već, evo, znao sam šta će se desiti odmah, imam ja kod sebe, super. Znate dok ja pravim, dok ja ovo, dok ja ono. Znači bolje sad ovako da sam napravio i eto. Da ne bih se mučio da postavljam 3-4 epizode. To je moj telefon, naravno čuje se poruka. Izvinite zbog toga. Tamo da idemo kod seljaka da vidimo šta oni rade. Imam nešto da menjaju. Ovo traži 16 mjesta za jedan emerald. Vidite smarga. Ma da ću ti, sad bi ti rekao. Šta će mi to? Ma beži bre tamo bre, svi ste vi skupi ovdje. Evo ovaj beli se odvojio, njega ćemo da pitamo. 35 papira za jedan emerald. Ma ajde bre. Taman sam pomislio da nisi skup. Šta se to? Osim sve ja pokupio, izvinite. 39 rulnog mesa za jedan smargar. Ma beži bre. Ma bože, uzubit ću te majku. Šta ti tražiš? Brate, svi skupi jebo. Ja mislim ljudi da bi trebalo u ovu epizodu da idemo u kopanje. Znači da idemo da počnemo, znači da pravimo da idemo u rudnik. Znači ja mislim da bi to sad trebalo. Ali dobro. Vidjet ćemo još. Čujem pauka. Znači čujem pauka. Samo ne znam gdje. Vidi ti njih. Vidi ti njih, ha? A dobro, ja neću da im diram ništa. Znači, i jedno tamo šećerne trske. To će da nam posluži, ali ćemo se zagubiti. Znači, zagubit ćemo se. Samo ljudi moji trenutak. Samo trenutak. Trenutak sam sad stopirat samo video, samo trenutak. Evo nas ponovo. Znači, kao što možda vidite evo nas ponovo, morao sam prvo nešto samo da završim. Dobro. Znači, kao sad što možda vidite, tamo imamo šećernu trsku. Ajmo sad da je pokupimo, pa to će vam poslužiti ljudi moji za papir. Poslužit će nam za papir. Ovako ćemo pokupiti sve. Dobro. Eto ga. Koliko snimamo? Već 4 minuta. Pa dobro, ajde, nema veze. Snimat ćemo još. Znači, da se samo ja ne zagubim. Samo da se ja ne zagubim. I sve će biti ok. Znači danas ću vam ljudi moji postaviti 2 epizode. Znači danas idu 2 epizode. 2 epizode ću danas. Koliko imamo šeća? Pa ja sam ogladnio. Ja tek sad to provalio. Pa sam ja ogladnio. Dobar ovaj krompir. Nije loš. Nije loš krompir. Treba će mi pesak. Za to pa hajmo da uzem. Ma šta ti jebo? Ljudi moji, mene ovaj miš moj puno nervira. Vidite ko.
Daj, bolan, daj, smiri se više. Gledaj. Kako me nervira, ljudi moji. A dobro, šta će on? Nismo mi krivi. Opet moj telefon, naravno. Evo, ovako ćemo da sad, ovako ćemo da napravimo jedna. I dva. Eto ga. Znači, sada ćemo uzeti šećernu trsku. Posadit ćemo je. Što ti? Kako me nervira, ljudi moji, miš. Zvoni mi telefon, ljudi moji, samo trenutak. Izvinite. Znači, ja nas ponovno, ljudi moji, izvinite. Telefon mi je zazvonio. Znači, mnogo izvinite, šta ću ja? Zašto neće? Treba voda. Treba voda, vidite njih, treba vodica. Šalim se. Gdje je čest? Jer imamo ovdje vodu. Evo imamo kofu. Pa daj, nemoj više. Ljudi moji, zazvonio me i telefon. U ovom trenutku. Znači, ljudi moji, još malo ću vidjeti da nabavim facecam, znači da stavimo facecam. Niste me vi vidjeli kako ja, mislim ne to, nego nisam ni ja facecam, mislim da mi treba jednom facecam, pa ćemo staviti facecam. I ovako možemo postaviti mi na više mjesta. Tu šećernu trsku. Evo. Znači šećerna trska je postavljena, a mi do kuće. A mi lepo do kuće. Znači izvinite ljudi, mnogo izvinite što me zazvonio telefon. Znači izvinite, eto. Koliko puta moram da vas izvinite, eto. Znači koliko već snimamo, mislim negdje tako 7 minuta. Ljudi moji, mislim da bi to bilo to što se tiče ove epizode. Mislim, u sljedećoj epizodi ćemo ići u Rudno. To je to ljudi što se tiče ove epizode, hvala što ste gledali ovaj video, izvinite zbog telefona. Ćao!